I ljudi, šta se radi? Kod nas se ništa ne radi, nego snimamo novu epizodu Minecraft preživljavanja EP5. Ljudi, danas ću vam pokazati šta sam sve spremio. I ljudi, kao što vidite, ja sam ovdje napravio malu prostoriju gdje ćemo držati čestove. A u ovoj epizodi sam, u ovoj epizodi sam smislio da napravimo veliki toranj. Veliki toranj. Sada ćemo ljudi ići da skupimo malo zemlje. Čekaj, zemlje. Pa imamo zemlje dovoljno. Sada ćemo gdje toranj da stavimo. Sada će da imamo neko mestašt. Evo, toranj možemo ovdje samo ovako da porušimo ovu travu. Ajde bre, travo, ruši se. Gledaj. Imamo dva ovoga. To jest, pa da, sada smo skupili 5, znači pravit ćemo i farmu, imamo 7, 8, znači pravit ćemo veliku farmu. Dobro, sada stavljamo ovako. 1, 2, 3, taman. Pa 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Tako. Još šta se deru. Tako. Ćemo još jedan red ovako. Ajde, ja ću sad ovdje pauzirati da vas ne smaram dok ja ovo završim. I ljudi, kao što vidite, već smo napravili 3 reda. I sada ćemo, čekaj, 3 reda, sad ćemo još jedan red staviti, ali zemlje. Pa ćemo poslije morati još da idemo da skupljamo zemlju, što je jako smarajuće. Samo mora još da skupljamo zemlju. Ajde sad skupljaj, kad nisi teoran nije da skupljaš. Beš bre drvo, bre. Sad ćemo i ovu zemlju, što vidite, ovdje skupiti, jer smo se penjali na neko ostrvo u vazduhu da bi drvo mogli da isečemo, jer nam je trebalo drveta. Vidite ovdje u okolini skoro pa nema tog drveta što mi hoćemo, jer smo ga odavno posekli. Valjda još od prve do 3. epizode smo ga sve posekli. I sada ovdje radimo krov. Ćao bre. Ne znam što sam sad rekao ćao, ali dobro. Sad ovdje radimo ovako prozore, ćemo tu da stavimo oko 2 reda. Morat ćemo praviti novu sekiru. Bre, kad sam rekao odmah mora pravimo. Onda napravimo novu sekiru. Sekirice. Nemam. Čekaj, šta mi treba? Treba mi malo ovoga, ovako. Sekirica. Evo će napravimo 2. Tako. Idemo sada, ljudi. Idemo u naš svetionik. Ovako ćemo iskopati. Pa ovako. Tako. I ovdje. Tako.
falo nam je drvo. Tako, ček da im da li smo uključili mirno. Jo, treba na lako, izvinite ljudi, slučajno sam uključio na lako, a treba na mirno sam uključio, treba na lako. I ljudi, ovdje sam planirao da napravimo jednu terasicu, tu i s ove druge strane. Tako, i ta terasica će da bude od kamena, što je normalno. Kamen. Tako. I ljudi, sada ćemo napraviti ogradu. Čekajte malo. Ček, da umrem. Treba će mi još ograde. Ovako. Tako. Nemamo više đavola. Tako. Sad ćemo ljudi staviti ogradu. Još imamo samo 4. Ali dobro. Ja mislim da imamo još štapić tamo u našoj podzemnoj kući. Nismo davno bili. Sada ćemo vidjeti. Idemo da li imamo nešto u šporetima. O, pasine. Ja, imamo jabuku jednu. I ovo ćemo staviti posle da se peće. To jest odmah sad će da stavimo. Evo ograda. Štap. I nemamo više ništa. Sad ćemo napraviti... A ne može. Vidim da li ovdje još imam drveta. Ljudi, nažalost nemamo više drveta. Da vidimo da li je to pao mrak. Jeste. Pao je mrak. Ne možemo nastaviti sada dalje. Ali dobro, nema veze. Ljudi, sada da vidimo šta nam još treba. A da, treba nam ograda. Jedna. Taman 6 ograda. I sad idemo ljudi na rizik. Smrt i besmrtnost. A mislim da ćemo izabrati besmrtnost. Šta vi kažete ljudi? Sad ćemo tako staviti da ne mogu da nam dođu. Tako. Tako. I poslije ćemo porušiti. Sada. Imamo 5 stakla. Stavit ćemo ovako. A ipak ćemo staviti... A ne znam. Ja mislim da bi ipak trebalo da stavimo ono tanko staklo. I zato ćemo morati da čekamo mraka. Već snimamo 8,5 minuta. Da čekamo mrak, bre. Da čekamo dan. I ljudi, kao što vidite, svanuće za nekoliko minuta dan. Za minutu, 2 će da svane dan. Zombi su nestali polako. Sada mi mora da jedemo. Jeli smo. Ja sam skupio peska. I sada ćemo da stavimo ugalj u pećnicu. Još 7 uglja. Dokle si se ti stvorio, čudaku jedan? Ja mislim da ste vi Moramo uključimo na mirno, ljudi. Izvinite zbog ovoga. Sada ćemo uključiti na lako. Samo da se popnemo na vrh kuće. Čekaj, stani, prvo mora da vidimo koliko nam se peska ispeklo ovdje. To je stakla koliko nam se ispeklo. Pa 22, a čekaj kako se već pravi ono staklo.
Ja, kako beše? Ja mislim da je ovako. Ja, kako se sad pravi staklo? Kako? Evo ga. Tako se pravi. Tako, sinovi. Još 3. Evo imamo 7. Tamo za 16. Da vidimo koliko nam se ispeklo ovamo. Pa tamo da uzmemo još jedno. Pa da stavimo ovako. A nećemo, nema veze. Sad ljudi možemo da uključimo na... Čekaj, opet pada mrak. A ne. Sad možda uključimo na lako. Tako. Idemo u naš svetionik. Da postavimo staklo. Da, ljudi, staklo. Tako. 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 Ovdje nam ovo, ovdje nam ovo. Da napravimo jedan zanatski sto ovdje. Da imamo ovdje u ćošku. Napravit ćemo jedna vrata. I sada kako se pravi beše merdevine? Da li neko zna? Čekaj, stani. Napravit ću još tapića da vidimo kako se pravi merdevine. Možda ovako ili ovako. Ili jednostavno ovako. A kako se pravi bre merdevine? Možda se prave ovako. Ovdje ovako. Ko će sad to da provali? Nema veze. Ljudi, to je taj naš prvi sprat. U sljedećoj epizodi kad budem saznao kako se prave merdevine, napravit ćemo i drugi sprat. A već snimamo 13 minuta. Što znači da je to jako dobro za ovaj klip. I sada ćemo se samo preseliti. Čekajte da uzmemo staklo. To nek se tu peče. Napravit ćemo ovako. Tako. Ovdje nemamo više ništa. I sada ćemo ići da se preselimo. Ovo ćemo napraviti da imamo 2 česta. Čekaj, tako, mislim da je to to. Da, to je to. Čest će ići ovako, drugi ovako. Pa ćemo napraviti za unutra 2 česta. Ali to gore na spratu. Tu će nam stojiti neke stvari. Sada ljudi idemo da se preselimo. Ljudi, ovdje ćemo staviti neke stvari, to jest alate. Ovako. Šta još tu imamo od alata? Ovo. Sad ćemo vidjeti da li imamo tamo još nešto. Ali mislim da sam siguran da nemamo. I da ljudi, napravio sam ovdje ovu kućicu, ne znam zašto, onako. Ali dobro, nema veze. Opet služe za nešto, tako? Tako je bre, sinovi bre. Ajde bre, ruši se bre. Sad će izletiti stvari. Sve smo uspjeli da ih uzmemo.
I taj veliki kovčeg ćemo staviti tamo dole u našu ostavu koju smo napravili. A vi znate gdje je ta ostava, da vam ne pokazujem. Ostava je ovdje. Porušit ćemo ovo staklo. Sad ćemo staviti ta dva česta. Ovako. Tu ćemo staviti... Tu neka budu svi blokovi. Znači svi blokovi. Evo ovako. To je to. Pošto svi znamo da blokova imamo najviše. Ovdje više oružja nemamo. Ovdje ćemo staviti od kape pa nadalje. Tako, 100. Pa ček da vidim koliko mi treba. 4 niti mi treba. Gore na sprat ćemo staviti ovdje neke ukrase. Ovo za baštu. Ta pera ovo. Imamo 2 baklje. Ajde, baklje ćemo staviti ovdje. Tu i tu. Ne znam da li vam se sviđa. Sada ćemo hranu. Da imamo šta ovdje. Ovdje ukrase. Evo ovako. Hranu ćemo staviti ovdje. Iako ih nemamo mnogo. I ne znam da li imamo još jedan čest. Ja mislim da nemamo. Ali neka ovaj čest ovdje bude svaštar. Evo ovo ćemo staviti. Ovo ćemo staviti ispred kuće. Posadit ćemo. Ovako. 1, 2, 3, 4. I ne znam da li vam se sviđa. Meni se sviđa. Imamo 9 drveta od hrastovine. Što znači 9 novih života. Tako. I evo ovih 4 ćemo posaditi neizmenično. Tako. Evo ovo jedno ovdje. I evo ovo jedno ovdje. I sada ljudi sam htio da napravimo baštu, ali kao prvo da jedemo. Samo da jedemo. A da, gore mi je hrana. A mislim da bi prije lepše izgledalo kad bi sve te čestove stavili ovamo dole. Samo ona 2 tamo. Mislim da bi lepše izgledalo. Ajde da jedemo. I da jedemo. I kao što vidite ljudi, jeli smo. Sad idemo dole da stavimo čestove. Gledaj što je zalago. Dobro. Stavili smo ljudi čestove. Tu ćemo staviti sve. Tako. Sad ljudi. Idemo gore. Da vidim gdje su mi blokovi. Da, sad su mi blokovi dole. Nije bre. Da, jeste, ovdje su. Treba mi zemlja i 3 drveta. Čekaj, mislim da imamo ovdje. Da, to je što piće imamo. Sada ćemo ljudi napraviti ono za sađenje. Kao što vi svi znate šta je to. Da vam ne pričam. Tako, napravili smo. Ajde bre. Sad ćemo skupiti još malo trave. Da li ćemo nešto dobiti, neko seme. Ako ne dobijemo, ništa. Dobili smo jedno ipak. Ajde, još nešto mi daj. Ajde. Radašine. Gledaj ga radašine, evo ga, dao mi. Dao mi još 3. Sada ćemo to dole sve posaditi lepo.
Ovo ćemo ovako skloniti. Čekaj, a da, ovdje smo ono kopali. Ne, tamo smo gore kopali pa smo slučajno stavili ono, ali nema veze. Sad idemo gore po još semena. Čekaj bre. Da stavimo mi tu stepenice bre. Idemo po još semena. Imamo 19 semena ljudi. Što je jako dobro. Tako stavimo bre. Tako bre. Mi smo bre gospoda, a ne skakavci. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ostalo nam još 10. Ajde, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 3. Pa 1, 2, 3, 4. 3, 4. I jao. Pa mi to više nemamo. Ama bre, imamo bre. Sve se ima kad se ima. Stani. Čekaj, sada stavimo ovako. I čekaj koliko nam ovdje. Pa nemamo više sem. Dobro. Kako nemamo? Ko je ono tamo? Pa je mrak. Idemo ljudi brzo gore. Prvo da ostavimo dole sve naše stvari. Tako. Tako. Idemo. Čekaj, jelo mora da uzmemo. Ajde bre. I onda ćemo ljudi završiti epizodu. Jo, samo da mi se nisu gore stvorili. Samo da su mi se nisu gore stvorili. Tako, stavili smo šljem. A! Ne! Ne! Srušio mi džukela. Jao, sad ću da ti dam ja tvoj život. A gle ga, pu bre majmune jedan, pu. A da li si normalan bre? Pa da li? Ljudi, Creeper nam je porušio kuću, znači da moramo da uključimo na mirno. Dobro, nema veze, popravit ćemo u sljedećoj epizodi. A ovdje nam je isto puklo. Au, jao, samo mi još jednom dođi. Ma da te raznesem ko paja patak. Ljudi, ovdje ćemo završiti epizodu, da se popnemo gore na našu terasu. Jao, još jednom mi dođi Creeper, ima da ti raznesem tu tvoju glavicu. Tako, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ostavite like, share, komentar. Ako vam se sviđa ovaj klip, subscribeujte. Kažete da li je dobro, napišite u komentaru da li je dobro Creeper obavio svoj posao. Ako jeste, da. Ako nije, ne. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Klikajte na like. I do sljedećeg klipa. Bye, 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 bye.